Prvo mesto ekipno na državnom prvenstvu srednjih škola Srbije osvojili su gimnazijalci iz Sombora. U pojedinačnim konkurencijama odneli su medalje na trkama 100, 400 i 1000 metara, kao i u disciplinama skoku dalj i bacanje koplja. Trčao sam 4 puta 100 metara u Sremskoj Mitrovici za svoju školu i moja ekipa i ja smo to odradili po meni odlično. Uzeli smo prvo mesto i ja sam jako zadovoljan sa svojim rezultatom. Konkurencija je bila veoma teška i izborili smo se za prvo mesto na sitnu razliku. Nisu mogli rezultati biti na vrhunskom nivou jer ipak bilo je hladno vreme, padala je kiša, nisu bili baš uslovi za trčanje, ali ipak smo se izborili. U računanju bodova smo za jedan bod, čini mi se, bili prvi naspram drugih. Ne bih rekao da je to sreće, jer ipak smo trenirali stalno. Profesor fizičkog vaspitanja Milan Marić kaže da je ovo odlična reklama za gimnaziju iz Sombora s obzirom da od sledeće školske godine ova škola upisuje đake i u sportsko odeljenje. Izvanredan jedan lep rezultat. Ušli smo prvo sa tom nadom da ćemo biti među prva tri mesta. Nismo se nadali baš puno prvo mesto, međutim sve je krenulo u početku i kako ne treba. Imali smo tu i neke povrede, međutim u drugom delu takmičenja momci su se sjajno odradili, tako da za pola boda, znači mi smo imali 39,5 boda, drugoplasirana ekipa je bila gimnazija iz Sremske Mitrovice koja je imala 39 bodova, treće mesto je bilo 308 bodova, tako da sve tu bilo jako gusto, do samog finiša nije se znalo, tako da za nijansu smo mi pobedili i osvojili prvo mesto, tako da to je velika stvar za gimnaziju. Velika nada ove škole svakako je Mihajlo Katanić, učenik drugog razreda, koji je dobio i poziv selektora atletske reprezentacije Srbije za učešće na Balkanskom prvenstvu za starije juniore i juniorke, koje će biti održano 12. i 13. jula u Istanbulu, gde će Mihajlo nastupiti u disciplini 400 metara prepone.